siamo pretti si resta. Yeah, siamo te vamo pagliaccio qua meno da guari. Stavo pagliaccio a casa e mi da me voli. Što vidite, prvi u novi vlog gdje danas ćemo bukvalno testirati nešto. Znači, vidjet ćete sve u ovom vlogu. Znači, usta su mi totalno suva, izvinjavam se, znači što ovako pričam. Znači, trenutno je 11 sati i ja sam još fucking ne naspala. Ali ljudi, danas ćemo, znači bukvalno ćemo testirati nešto ja i moj kum. Znači se vama će možda svidjeti, znači, ili ćemo samo neki ovako mini vlog, znači da. Ljudi, koliko dobro vidite, snijeg pada na polju jako brzo, ne znam ovako ja ću vama to ostaviti. Znači ljudi, kao što vidite, baš brzo pada, znači evo možda i vidite čak. Možda se čak i vidi, znači ne znam, ali ja samo... I znam da je ovo mokar snijeg. Znači, evo da vidite i vi. Tako da, ne znam ljudi što da kažem. Znači, bukvalno pada snijeg i bukvalno ga nema. Znači, pada od 8 ujutro. Ali dobro, pošto je bila padala i kiša, znači to će, kiša će se do sutra valjda osušiti, pa će još padat snijega, znači ništa još ne znam, znači sutra će biti, danas je 9. Mi, ja ci moramo naći u 1, znači najvjerovatnije ćemo to raditi, tako da ljudi ništa još ne znam, znači mi smo se dogovarali. Moj kum je trenutno u gradu i to, ako želite ljudi još vlogova, lupite like. Ne znam što više da kažem. Meni je cilj tokom godine, znači da budemo imali 350 subscribera. Znači, ako ti još nisi subscriber, dođi se subscriber. Da ljudi, inače, možda ste vidjeli na intro, tako da imate dole link od kanala, znači lika koji mi je napravio intro, znači veliko mu hvala i najbolji intro do sada koji imam. Znači, Boraz, veliko ti hvala, znači ne vjerujem da ćeš gledati ovaj video. Inače ljudi, neću još ništa vam nagoveštavati, znači samo jedan da vam kažem da ćemo ići, znači posle 19. znači ićemo za letnji raspus kod, idemo ljudi kod Stubera, znači idemo u Novi Žednik, tamo mi živi. Možda ste vidjeli ono pekara 7. znači njihov video, znači to mi je tetak. Da, pa ćemo ići malo kod njih posle. Tako da, ićemo malo posle slave. Znači, koji je 19. decembra, znam. Predugačak je uvoda, ljudi, šta ćeš? Ne znam da li ćemo danas negdje ići, znači, u grad. Znači, ne vjerujem, pošto pada silni snijeg. Koji si tupi? Da, ljudi, znači... Možda za par dana budem snimio koji vlog, znači kad budem išao na trening, ali nemam, ne zapisujem, znači nemam i blica na fucking telefonu.
ćemo možda snimati, znači ne znam još. Vlog ćemo možda snimati, tako da, eto, ako vam se sviđa novi logo, intro i ovo sve ostalo, ako želite još nešto da dodam na kanalu, slobodno bacite like. Ili nešto, tako nešto, kao, inače ispod ovog videa mi pišite neke imena za armiju, pošto ne znam nija više kako nam se zove armija, Fezija, Armija, Fezi Squad, Fezi ovo, Fezi ono, ne znam ti nija. Ovako ljudi, zvaćemo se Fezijanci, znači od sada Fezijanci. Tako da ljudi, ne znam da li ću još nekoga da pozdravim u klipu, uglavnom, ja ću nekoga da pozdravim u klipu, znači ako se uglavnom subscribe i uključi notifikacije, lajkuje ovaj video, znači ne dislajkuje, nego lajkuje, znači dobro ste me razumeli. Tako da ljudi, to je to što se tiče ovog dugog klipa, mislim u taj klipu.